samo prethodnih 6 godina 40 miliona evra je uloženo za 20.000 vas studenta da može da se usavršava i da može da stiče iskustvo koje je neizmerno važno za dalja dostignuća. I siguran sam da će ova plaketa biti jedna porodična zaostavština, vredna poštovanja i vredna pažnja, ali vredna hvaljenja i divljenja celokupne zajednice.